To dobila sam hiljadu. Pa jasno da hiljadu. Tisto. Pa viš koliko nas poštuje. A gdje je? Ovo što nećeš umreti ili vidjeti. Da, ali vi ne pušite cigare, vi koji idete hiljadu. Dobro, ja sam bila da se kupala, nisam. Ja pre mene nisam dobio ništa, pa jeste vi razmišljali da je izbog. Nije izbog cigara. I mene isto se ono boli. Uvo za to, kupi da jedeš, brate, ovo. Nemoj da pušiš i to je to. Meni, ja sam dobila hiljadu. Da, ima i što te navikla na cigare. Da. Kukaš tu, brate, nisi jedina. Pa dobro, svakom je nešto najpreče, i meni salon, njoj cigare, da? Da. Tu sam od koga da uzeti. Niko nema...